Među predlozima financijskih zakona je i onaj koji se tiče isplate 60 evra svim punoletnim građanima, izjavio je resorni ministar Siniša Mali. On je podsjetio da prijava za tu vrstu pomoći počinje 28. aprila i trajaće do 15. maja. Na isti način kao i prošle godine, preko call centra, preko sajta Trezora, i tu očekujem i pozivam sve građane Srbije da se jave. Mi ćemo prvih 30 evra isplatiti već u maju, narednih 30 evra isplatit ćemo u novembru i samo jedan put je neophodno da se prijavite da dobijete, da kažem, 30 plus 30 evra. Vlada je razmatrala i proširenje postojeće garantne šeme koja je formirana prošle godine u vrednosti od 2 milijarde evra, a sada je proširena za dodatnih 500 miliona evra. Ministar podsjeća da su to krediti koje banke daju privredi, a za koje garantuje država. Evo još 500 miliona evra raspoloživog novca za povećanje likvidnosti i povećanje i finansiranje obrtnih sredstava. Ukoliko preduzeće ne vrati kredit banci, deo vraća država u njegovo ime, pojasnio je ministar.